tiče košarke kao košarke, svi ti timski sportovi, tipa futbala, košarke, odbojke, rukometa, su slični što se tiče toga šta one pružaju deci. A ono osnovno što ja mislim da je bitno kod košarke, to je što je to igra brzog razmišljanja, brzog promišljanja. Znači, u nekom mgnovenju moraš donositi odluke. I ukoliko mi sa njima odradimo od školice košarke pa tamo negdje do izlaznih pionira, odradimo sve što treba da odradimo, oni će prepoznavati tu igru, brže će razmišljati. Poznato je da se deca kroz sport, inače, znači ne samo kroz košarku, razvijaju na razne načine. Pre svega je to fizička kondicija, koordinacija pokreta, fleksibilnost, motorika i svakako kroz košarku to je jako zastupljeno, trčanje, dribling, skokovi i stvarno im je to jako intenzivan razvoj u njihovom uzrastu, recimo školskom periodu. Košarka kao kolektivan sport takođe im mnogo znači dalje u životu zato što se na terenu samostalno donose odluke, samostalno se rešavaju problemi uz pomoć saigrača, deo ste tima, to jako dobro utiče na samopouzdanje deteta, samopoštovanje. Košarka pre svega kao jedna timska igra, upravo samo to njeno određenje doprinosi da deca nauče da sarađuju. Sarađuju pre svega međusobno, doprinosi tome da deca, kao i svi ostali drugi sportovi, postanu odgovorna. Pre svega odgovorna u dolascima, da vode računa o disciplini, o higijeni i tako dalje, ali pre svega taj timski rad, odnosno neka saradnja bi nešto što bih ja na prvo mesto istakao. Zatim dolazi na red naravno i socijalizacija kroz interakciju sa drugima, poštovanje autoriteta kao što je trener i tako dalje. Košarka je, bar u moje vreme, bila sport intelektualaca. 100% sport intelektualaca. Mi smo svi završavali fakultete. Pametni momci su trenirali, bilo je lepo okruženje. Mi smo, kad se kartamo, nismo igrali po klape, nego preferans. Tu smo imali kategorije po stolovima. Interesantno se dešavale stvari na pripremama. I to nisi mogao da budeš bilo ko, da ne znaš ništa. Morao si da čitaš, morao si da se edukuješ, morao si da učiš, da budeš dobar u školi. I ja to isto tražim i od moje dece. A inače, što se tiče motorike, sportovi brzinsko-snažne izdržljivosti su slični. I ne mogu da kažem da košarka je bolja od rukometa ili košarka je bolja od fudbala. Pa, imaju neke osjećaje odgovornosti, steknu neke radne navike, nauče da se druže, imaju neke osjećaje timizacije. To je ono što je bitno. Mislim, najbitnije je da je njima ovde zanimljivo, interesantno i ako da Bog da neko od njih igra profesionalnu košarku. Pravo vreme za dete da kombinuje više sportova, baš u tom nekom periodu od 7. do 10. 11. godine, gde bi ono moglo kasnije da donese samostalnu odluku gde će da nastavi i šta mu se najviše sviđa. Meni dolazi gomila dece sa fudbala i oni u onom početku igraju fudbal i posle dođu kod mene na košarku, imaju jako lepu motoriku. Ja im svima kažem, ako ne možeš da obaciš do koša, to mi je osnovni kriterijum. Da bi se dete upisalo kod mene, osnovni kriterijum je da li može dobati do koša i da od 10 puta, bar 3 puta pogodi obruč. Ne mora da da koš. Jer ako ja njega dovedem na košarku i naučim ga kao slon u cirkusu da stoji na lopti, a on ne može da da koš, a zbog toga je došao, on će prestati i neće više nikad doći na košarku. Oseti se prelazak gde je dete ozbiljno treniralo neki kolektivni sport, vidi se ta koordinacija, vidi se ta motorika, vidi se da je nešto radilo. Nije dete koje ne zna da trči, koje ne zna da diše, koje ne zna da jednostavno funkcioniše i pogotovo da bude u timu kao saigrač, da
jako je dobro za socijalizaciju. Obično su socijalnija deca koja prelaze sa drugih sportova. Lako se uklapaju u bilo koji sistem, a i dalje u životu verovatno će im značiti to. Kada me pitaju moji drugari ili kada me pitaju ljudi iz kraja koji me gledaju napolju kako držim treninge, pitaju kad treba dete da počne se bavi košarkom, ja ih uvijek pošaljem na bazične sportove. Jedno dve godine plivanja, godinu dana gimnastika ili neka školica sporta ili nešto, mogla bi godinu dana atletika i posle toga ja kažem vaše dete može trenirati šta hoće, ne mora ništa da trenira, bit će zdravo dete. Jel razvio je kroz plivanje, kardiovaskularni sistem, respiratorni sistem, istezao se na gimnastici, znači tetive, mišići su spremni da prate razvoj koštane strukture, a motorika, način trčanja, kretanja, to će naučiti na atletici. Posle toga može bilo gde da radi bilo šta. Za košarku je to bilo negde otprilike 12. godina. Ja bih se danas složio sa tim. I gledajući decu u kraju, šta rade ispred zgrade i tako dalje, upravo je to neki period kad su oni počeli da igraju basket ispred zgrade. Do tad su igrali fudbal, na primer, dominantno, a onda su počeli da igraju i basket. I to je po meni nešto sasvim prirodno. Da košarku treba početi sistemski, da kažem organizovani trening, da počne sa nekih 12 godina, ali svedoci smo da danas kreću i sa 7 i sa 8 godina, što po meni nije neki, da kažemo, problem, ukoliko se to radi na pravi način. A da je to uglavnom kroz neku igru i da oni pre svega zavole sport, zavole fizičku aktivnost, a zatim posle neke 12. godine tu dolazi neka ta, ajde da kažemo, rana selekcija ili ti prva selekcija, kada možemo u nekoj meri da prepoznamo dete koje je talentovano za košarku i da ga usmerimo u neki organizovaniji, da kažemo, trening. Zovem se Lazar Pantoš, imam 9 godina, bavim se 2 godine košarkom i košarka mi se svidela zato što je to jedini aktivan sport koji se meni sviđa, gde se svi dodaju, daju poene, nekako mi je atmosfera najbolja. Učestvovao sam u takmičenjima mini basket, Beo Stars i to je to. Zovem se Marko Popiva, da imam 9 godina i treniram 3 godine. Moje ime je Andrej Kuprešan, bavim se košarkom 4 godine, imam 10 godina, sad ću 11 i sport. Pa vidio sam napolju kako su igrali košarku, mi se sviđa sport. Petar Milanković se zovem i imam 9 godina i bavim se košarkom 2 godine. Sport jako sviđa i ja volim da driblam loptu. Zovem se Teo, prezime mi je Radulović. Treniram već par dana i imam 7 godina. Ja se zovem Ognjen Dutina, bavim se košarkom 4 godine i imam 11 godina. Najviše volim u košarci da šutiram i da dajem asistencije. Kažemo, naučno dokazano je da ova mala deca, znači prvi, drugi, treći razred, imaju pažnju, možda školice košarke, imaju pažnju, baš fokus na to što radim jedno 20 minuta. Sve preko toga je vrlo teško. Tako da trening treba početi s nekom igricom koja im služi za razgibavanje, za rastrčavanje, za sve živo, ili raditi neke korektivne vežbe, hodanja prstima, petama, ovo ono, a onda odraditi jedno 20 minuta ono što si planirao da odradiš i na kraju dati neki šut ili nešto. Ja tako par praktikujem. Ne igrati 5 na 5, jer deca ne mogu da igraju 5 na 5, nisu naučila ništa skoro, nego onda šut o tablu, pa gde da pogode, pa šut s one strane, pa koliko treba da daju, pa ko da poslednji, on će da kaže svi za, mi ćemo da kažemo tim, jer moja ekipa ne priča ko je najbolji Beo Srbona, nego mi kažemo svi za, tim. Treninga, koliko treba treniraju? 2 puta nedeljno, eventualno 3 je plafon. Pogotovo što u današnje vreme deca imaju
još jedno 3, 4, 5 aktivnosti sa strane. Idu na jezik, idu na glumu, idu u muzičku školu. Pa to dete mora se igra nekad. Što komu ja natovarim sport, recimo, svaki dan, to je ozbiljan problem. I ja sam radio, recimo, preko leta svaki dan, ali tada oni nemaju te aktivnosti i to onda je bilo super za klince i bilo lepo roditeljima. A onda sam shvatio da jedno počinju od tih, recimo, 4-5 treninga, da mi dođu na 3. Sad sam napravio da dođu na 3 i dođu na 3. Treninzi su usklađeni sa školom, normalno. Sve do neke 14. godine deca su treniraju uveče, kada škole nema, prilagođeno njihovom uzrastu, dakle, školice su od 6 do 7, pola 8, njima su treninzi sat vremena, pioniri i kadeti već idu malo u kasnim terminima, 7, 8, a ovi već juniori koji mogu da se 10 idu i popodne u školu i tako dalje, oni treniraju u večernim terminima od 9 pa nadalje, njihovi treninzi su mahom duži, zahtevniji, ozbiljniji, uz dobru pripremu za trening i istezanje i nakon treninga. Što se tiče juniora i kadeta, mi se trudimo da im trening traje minimum sat vremena. Uglavnom su ti treninzi po sat i po i gledamo to budu neke večernji termini od 9 sati uveče da bi mogli svi da stignu zbog škole. Stvari organizacije, kako organizovati detetu vreme i naravno izuzetno je bitna podrška roditelja. Nažalost, mi živimo u ovo vreme gde roditelji rade od 9 do 5, gde jure novac da bi mogli da obezbede egzistenciju sebi i svoje porodici i to ih onemogućava da provedu mnogo vremena sa decom. Mnogo više su provodili naši roditelji s nama, jer su radili od 7 do 3, pa celo popodne budu sa porodicom, nego sada. I onda mnogi od njih pogrešno očekuju da deca rešavaju egzistencijalna pitanja time što će napraviti karijeru košarkašku, pa kad dođe neko da kaže dete vam je dobro, idemo ovde, idemo onde, oni ga vrlo lako usmere na tu stranu, da ne kažem, predaju, prodaju. I to je ozbiljan problem. Ja se s tim borim tako što kažem, moram da ispričam anegdotu, dolazi mi roditelj, drugi trening, dete je upisalo drugi razred. I drugi trening i otac dolazi i kaže, jel mi je dete talentovano? I ja kažem, jeste. On osmeh od uva do uva. I onda onako blaga zadrška, ali ne znam još zašto. I naravno moj kum koji je radio sa mnom, košarkaški trener isto, šokirao se, pa u nesvest. Kaže, ti nisi normalan. Ba ne, ne, ja sam otvoreno rekao. Da me je pitao kako mi je dete, da mu kaže motorički ovakvo, onakvo, ima brzinu. Naravno, visina je bitan faktor, ali imamo i dokaze da to nije presudno. Imamo jako dobrih i kvalitetnih igrača i nižeg rasta. Ali svakako telo je nešto što je mnogo bitno u našem sportu i ako vas ono izdavi, tu stvarno ne možete puno, ali to nije naj... Da bi se dete bavilo košarkom, ne mora da se bavi na nekom najprofesionalnijem mogućem nivou. Dakle, veoma je poželjno da se bavi upravo iz razvitka tih motoričkih i svih drugih sposobnosti, socijalizacije sa ostalima. Njemu će život dati izazove koje će on lakše rešiti kada mora sam da donosi odluke, kada treba da traži pomoć, kada treba nekom da pomogne. Tako da, mislim da je ipak najbitnije da tu profesionalnu karijeru treba da stavimo sa strane i da treba deca da istraju u tome da izvučemo najbolju verziju njih na našim treninzima. Pre visine bih istakao koordinaciju, jer bez koordinacije ja mislim da bilo koji sport ne može da se savlada u dovoljno velikoj meri, tako da bih koordinaciju istakao na prvo mesto, čak pre i visine, jer mi imamo i košarkaše koji nisu izrazito visoki, pa igraju na visokom, da kažemo, nivou. Kasnije bih dodao da je to neka brzina, jer, ajde kažemo, moderna košarka, generalno i bilo koji drugi sport, vidimo i fudbal i tako dalje, bez neke određene brzine vi ne možete da igrate, zatim i snaga, naravno, ali visina je nešto što, ajde da kažemo, ističe košarku. Svima pružam istu šansu, svima radim isto. Svima poklenem istu pažnju. A oni koji su više zagriženi, koji imaju više želje, više volje i imaju te neke motoričke sposobnosti koje su malo iznad, oni se sami izdvoje.
Svidao mi se. Vidao sam negde kako su igrali na polju košarku, pa mi se svidao. Odabrao sam da je to košarku zato što je, zato što mogu da se razvijem, zato što je zanimljiv sport i volim. Ne znam, igrao sam pre fudbal i fudbal mi je bio dosadio, pa sam htjela nešto drugo da igram. Pa volim da šutim na koš. Dopada mi se jer sam bio upoznao puno drugara. Pa, volim da se takmičim zato što je zanimljivo i zato što mogu da pokažem kako ja igram protiv ozbiljnijih igrača. Zanimljiv mi je sport i dobri su nam treneri. Sale mora da budu uređene. Drugo, sale treba da budu ne džabe, ali cifra u svim salama na Novom Beogradu treba recimo bude ista. Lupom 20 evra, 2500 dinara. Potrebno je napraviti selekciju. Gde je sala košarke, gde je sala odbojke? Pa može da bude neki termin košarkaški, neki termin odbojkaški. Gde je sala fudbala, gde je on? Da se tačno napravi ta diversifikacija sala, da se odredi gde ko trenira, da nema dva kluba, tri kluba košarkaška u jednoj sali, jer to samo znači otimanje dece jedni od drugih. I to je jedna od stvari o kojoj mi moramo da povedemo računa ako ćemo sistemski da rešavamo nešto. Kad sam počinio da radim ovaj posao pre 15 godina, ja sam napisao trener Mirko Žerajić. Onoga trenutka kad sam stavio svoje diplome, diplomirani inženjer tehnologije i viši košarkaški trener, licenca ta, ja sam dobio odmah 15 dece. Znači, bitno je roditeljima sa kim deca rade. Kod mene ja ne reklamiram to puno, uglavnom od usta do usta i deca dolaze. I imam ih sve više i više, malte na sva deca iz ove škole koje se bave košarkom treniraju kod mene. Naravno, niži razredi. I to mene jako raduje. Ja sam učio za to da bi... Ja sam završio za licencu i sve ovo, nisam htio da na drugi način to odradim, jer sam smatrao da ako nešto radim, treba da radim kako treba. I zaokružio sam tu svoju sportsku karijeru, jer ja sam igrao sve moguće lige, i u inostranstvu sam igrao i tako dalje, i vodio sam prvu ligu u inostranstvu. I sve sam zaokružio tako da sad imam stvarno i zvanje, rekao bih da imam i neko znanje. Basket mi je doneo brzinu i spretnost u igri. U ovom sportu najviše volim to što se lopta dribla, igra se u sali, nikad nije hladno kada su na polju hladnija vremena i obožavam da šutiram na koš. Pa moj cilj je da uskoro postanem igrač Partizana. Pa volio bih da postanem uspešan profesionalni košarkaš kad porastem. Pa poručio bi deci koja razmišljaju da li da se upišu na košarku, da pokušaju i da mislim da će im se svideti. Mene su i pitali s kojim igračima sam radio i koji su moji, da kažem, igrač na koga sam najviše ponosan. Radio sam ja sa Perom Božićem dugo, radio sam sa Dojčinom Draganom dugo, radio sam nešto malo i sa ovim nekim još poznatim košarkašima, nebitno. Meni je jedan momak 94. godište najveći uspeh. Čovjek je preko košarke otišao u Ameriku, tamo je doktorirao i verovatno će raditi negde u nas, obzirom da je radio neke projekte vezane za ono. Čovjek je spojio sport i on. Oni koji ne uspeju u košarci, uspeće tako što znaju šta je ekipa, šta je tim, što imaju dobro okruženje, ovo su jako dobri momci. Uglavnom su svi odlični u školi. Retko ko od njih da je vrlo dobar. Socijalizovali su se, znači, navikli su se određenoj disciplini. Ja se, kažem, trudim,
svima pružim istu šansu da im objasnim šta je porodica. Ja ovaj klub pravim kao porodicu. Mene, moje kolege se zafrkavaju sa mnom, da upotrebim tu reč. Sin mi je trener ovde u klubu, bivši igrač mi je trener u klubu, čerka mi sudi košarku, ja se bavim košarkom. Kaže, ti si kažeš, žena je napravio porodičan biznis košarku. Ovo je više uživanje nego biznis. Ja sam ovde u ovoj školi i na ovom terenu na polju, 72. počeo trenera košarku. Ceo život sam u sportu, sport me ispunjava, kad sam shvatio da više neću moći da igram na nekom nivou, mada mene je vukla i struka moja, ja sam prehrambeni tehnolog. Poslovi su me vukli, Subotica, Stara Pazova, ovo ono, bio sam zaposlen u struci kao direktor u velikim firmama i onda sam se malo povukao iz košarke, međutim, rešio sam bio da završim svoje studije koje sam počeo kod profesora Ace Nikolića, završio, dobio licencu i napravio klub i 15 godina radim ovde u školi.